Ukrali ste mi kvadrate. Gde su moji kvadrati? U ugovoru lepo piše 50 kvadrata. Pre nego što se odlučite da kupite stan u Egiptu, morate da znate sledeće. U Egiptu, kao i na primjer u Grčkoj, kvadrati se računaju drugačije nego kod nas. Računa se od spoljašnjeg zida, računa se deo hodnika, računa se deo zajedničkih prostorija i to je tako u čitavom Egiptu. To nije nešto što sam ja izmislila. Vi ćete svaki put pre nego što uđete u bilo kakav proces rezervacije ili kasnije ugovora i tako dalje, vi ćete imati nacrt samog stana sa naznačenim konkretnim dimenzijama. Znači, na primjer, ukoliko stan stoji da je veličina 50 kvadrata, računajte nekih 15 do 20% manje. To mora da vam bude jasno. Ne krademo mi kvadrate, niti Egipćani. To je tako, oni tako to računaju. Generalno proces je sledeći. Vi mi kažete, interesuje me taj i taj projekat, šta imate trenutno, kakva je ponuda, ja vam pošaljem listu. Na toj listi vidjet ćete kvadrate, znači 50 kvadrata, I sad neko se, na primjer, odluči, hoću taj stan i njemu u glavi stoji 50 kvadrata. Ovo sve što sam ja pričala, to on izbriše. I nakon toga dođe da vidi stan, šta je ovo? Šta pa ovde nema 50 kvadrata? Pa nema. Funkcionalnih 50 kvadrata nema i nemojte da očekujete. I kao što sam vam rekla, to nije kod nas, nismo to mi izmislili tako u čitavom Egiptu. Slična je situacija i u Grčkoj, na primjer. Znači, nije Egipat jedini koji je to izmislio i krade kvadrate, nego je to tako oni to računaju. I to je sve okej i većina klijenata to odmah razume i shvati brzo i prihvati to kao takvo i ne računa po onome što stoji u ugovoru ili na listi, nego preračuna sam čim dobije plan stana. I, pošto većina ljudi odmah planira kako će stavi kuhinju, šta će, gde će, vamo, tamo, i onda oni odmah uzmu taj plan i računaju i daju možda arhitekti i prave neke planove, Ali dešava se ponekad da ljudi dođu na after party, Evo ga stan, vamo tamo, pa šta je ovo, nema tu toliko kvadrata. Tako da sačuvajte ovaj video ukoliko planirate kupovinu stana u Egiptu.